su mališani iz predškolske ustanove Čikajova Zmaj otvorili predstavu kojom su želeli da izraze zahvalnost za nova igrališta koje su dobili od Tigar Tiresa i lokalne samouprave. Uz pesmu i igru učinili su to na najbolji mogući način i oduševili sve prisutne u vrtiću Lane. Deca imaju dva dečije igrališta, u vrtiću Lane i u vrtiću Bambi. Kao što sam rekla, 500 deteta će da koriste naša igrališta i samo mogu da se zahvalim i Tigru Tiresu i našoj lokalnoj samoupravi na ovoj donaciji. Po deci smo videli po priredbi da su srećni i kad vidimo osmih na njihovom licu, znači da su njihove želje ispunjene, a njima je bilo potrebno ovo igralište. Izgradnju dva igrališta u dvorištu vrtića Lane je finansirala je kompanija Tigar Tires. Mislim da su deči i osmesi rekli sve i ja samo mogu da izrazim zadovoljstvo ispred kompanije Tigar Tires da smo jednim malim gestom učinili veliko delo i da vas podsjetim, to je bilo deo dana, porodičnog dana bezbednosti u okviru koje su naši sugrađani u stvari šetali kejom i prešli preko 2000 km, njih 1200, da bi Tigar Tires isfinansirao izgradnju ovog igrališta. Projekat vredan milion dinara podržala je i lokalna samouprava. Lokalna samouprava dosta toga ulaže u infrastrukturu predškolske ustanove, u nabavci mobilijara, igračaka za decu, rekvizita i tako dalje, ali pre svega hteo bih ovom prilikom da se zahvalim Tigar Tiresu i gospođi Mileni Tošić. Donacija je vredna milion dinara i ovde smo na dve površine predškolske ustanove instalirala dva igrališta za decu za oko otprilike 500 dece iz objekta Bambi i Lane. I da kažem, pokozna koji put Tigar Tires je se pokazala kao društveno odgovorna firma. Između ostalog, deca su danas pevala i stihove da porastu mala deca potrebna je hrana, a najviše ljubav svakog Božjeg dana. Bilo bi dobro da ovakvih donacija i priredbi bude više na zadovoljstvo dece, jer njihova sreća i osmesi nemaju cenu.